Da. I imaju Vatikan isto. Da. Ali Vatikan je potpuno u drugom planu, sad je gola sila, da kažem. Vatikan je bankrotirao. Znači, prekjuče je Papa Franjo, kako kod nas kažu, on je Francisco. Francisco, da. Ne znam otko to Franjo, nešto konjofra, ono što je bilo, pa na Tuđmana. Da, da. Uče na Tuđmana. Je praktično nacionalizovao svu imovinu Vatikana, jer su ogromne pronevere bile u Vatikanu. Vatikan izgleda potpuno sto bez para. Tako da Vatikan je nešto bankrotirao, ne znam šta se tu događalo, ali oni su baš izbušeni skandalima, mislim, neverovatnim skandalima. Poslednji je bio sa ovim nekretninama u Londonu, gde je pronevereno neke stotine miliona funti, evra, dolara, čega. Tako da Vatikan ne... Oni imaju tu, to mi je Siniša Lepović objasnio, taj čovjek zna sve što postoji, jel tako, na zemaljskoj kugli, da u stvari duguju zahvalnost Woodrow Wilsonu, zato što je on insistirao da se formira Poljska posle Drugog svetskog rata, znaš. I sad, navodno je taj njegov ljubavnik, koji je bio pijanista, taj insistirao, on je bio Poljak, pa je on posle bio i predsjednik prve vlade Poljske. Ne znam da li je to tačno, mislim da je iz tih... Velike sile ne rade iz tih emotivnih razloga, nego su uvek radi iz praktičnih razloga. Vjerojatno im je trebala tampon zona između Nemačke i Rusije. Ali u svakom slučaju Poljaci su obnovili svoju državu 1918. godine i oni rizikuju da je ponovo izgube posle 100 godina. Zato što u tom globalnom sukobu oni nema šta da traže. Znaš, mislim, ta priča da će Poljaci da ratuju sa Rusima, to je smejurija jedna. Mislim, to je stvarno smejurija. Prvo, Poljska nije Ukrajina. Mislim, Rusi ne bi bili toliko obzirni, mislim, prema Poljacima. Drugo, Poljska je ravna. Mislim, tamo nema neki planina kao ovaj Donbas i tako dalje, znaš. Poljska vojska je mala, 200-300 hiljada, koliko ima, nema ni 300 hiljada ljudi, mislim, znaš. To je nebo i zemlja, mislim, odnosno na Ukrajinu, znaš. Ono, ja sam se iznenadio, to nisam znao, mislim, nije ni moj posao to da znam, ali... Ukrajinska vojska je po nekim procenama bila najjača vojska u Evropi u jednom trenutku, mislim. Znači, oni su ogroman novac uložili u to opremu i tako dalje. I ima taj, ko će se pozna šta se događa u Ukrajini, imate neki koji piše pod pseudonimom Simplicius 76, tako se zove. A to je neki očigledno visoki američki oficir, zato što su podaci koje oni iznose takve i detaljne, mislim, za analize. I on kaže, ljudi ne razumeju da je ukrajinska vojska bila elitna vojska NATO pakta u stvari, u suštini. Recimo, meni je bilo interesantno da, pošto je cela Ukrajina pokrivena satelitskim sistemima bila, kaže, Rusi su na početku pravili greške, krenu tenkovi, odmah ih lociraju i uništavaju. Znaš. I sad je, kaže, ta priča završena. I on kaže, znate, ukrajinska vojska je izvrsna, ali Rusi su bolji. Rusi su se jako brzo adaptirali na taj način ratovanja, i zato to ljudi ne razumeju, mislim, zato nema veliki tenkovski proboja, mislim, znaš, ono, mislim, zato što... Nema ni bitaka nekih tenkovskih, da, sve artiljerija, manje više, i čišćenih gradova i to... 75% Ukrajinaca je poginulo od artiljerije, ne videvši uopšte vojnika, ovog, mislim, ruskog, znaš, jeziva je statistika, znaš, mislim, ukrajinska statistika je jeziva, sad se već operiše s nekom cifrom o 500.000 poginulih, znaš. Jezivo, mislim, to je pola miliona ljudi, mislim, znaš, ovoga jeste, velika je zemlja, ali pitanje je koliko je sad velika zemlja. Ako računaš da je trećina stanovništva od tih 40, koliko je bilo miliona, su Rusi, to je 15 miliona, od ovih, recimo, da je ostalo 30 i nešto miliona, 14 je pobeglo već iz zemlje, znači tamo je ostalo oko 20 miliona ljudi svega, i nema više ljudi, mislim, apsolutno nema ljudi.